večer svima. Meni je izuzetno zadovoljstvo što sam ovdje večeras sa vama. U ime grada Pirota i moje lične ime želim da vas pozdravim sve, posebno goste ansambla koji su došli iz drugih gradova. I želim da kažem da sam zaista izvunila zbog druga večeras ovdje. I zadovoljstvo mi je da je pored toga što je tradicionalna manifestacija po šestom putu udruženja Pirota građana, oni su ovom gradu ovog puta i humanitarnog karaktera i pozvala bi sve građane Pirota da promovimo malo drugar, jer zaista malo naše znači mnogo. Također bih pozdravila ove male lepotice za mene. Zaista je ovakav početak izuzetan i drago mi je še čega s vama u životu. Znači, s moje strane, ja se ovdje danas nalazim u ulozi domaćina, slobodno mogu da kažem, i izuzetno je zadovoljstvo stajati na ovoj bini prvi put, a ne učestvovati. Jedna stvar koju moram da napomenem jeste da, eto, šest godina pokušavamo tradicionalno da održimo ovu manifestaciju u okviru kulturnog leta. Ova manifestacija Romi svome gradu jeste u stvari deo programa kulturnog leta i želim da se zahvalim što ste došli u velikom broju. I sve ovo nekako ne bi moglo da ispadne ovako kako jeste danas, da nije gradske uprave, da nije doma kulture i da nije sportskog centra. I iz tog razloga vas molim da ih pozdravimo jednim aplauzom i da im se zahvalimo na podršci. Ujedno bih iskoristio priliku i da pozdravim sve omladince koji su danas prisutni, zato što je danas 12. august, Međunarodni dan mladih, pa te smo iskoristili ovu priliku da na ovakav način i obeležimo Dan mladih. Sretno, hvala vam.